Treću godinu za redom na fudbalskom igralištu u Belom Polju održava se memorijalni turnir u znak sećanja na Marka Boškovića, koji je tragično izgubio život 2019. godine. Tokom dva dana na sportskom terenu sastali su se igrači, ljubitelji fudbala, Markovi prijatelji, članovi porodice Bošković. Ovo je već treći put da smo igrali po ovom sistemu šest ekipa, ali može se desiti sledeće godine da to proširimo. Pokušat ćemo da dotle stavimo ovde reflektore i da povećamo broj ekipa. I svi ljudi koji su imali kontakta sa Markom i sve ekipe gde on igrao ili se družio sa tim ljudima, sve ćemo ih dovesti, pa neka traji 5 dana. Porodica Bošković je porodica koju se ja divim i znam koliko im je teško svake godine ova 2 dana, ali to su toliko divni ljudi i hvala im za sve što čine za ovaj naš memorialni turnir. A posle 2 dana sportskog nadmetanja, u finalu su se našle ekipe Strelac iz Mislođina i fudbalski klub iz Belog Polja. Utakmica je završena rezultatom 4:1 u korist ekipe iz Mislođina. Pobednički pehar, porodica Bošković, uručila je kapitenu fudbalskog kluba Strelac iz Mislođina. Mi smo ovde da obeležimo, da se svi setimo njega zajedno, iako ga se sećamo svaki dan, ne samo danas. Tako da ova već postala tradicija, mislim da je 4. godina. Pre svega on nije bio samo naš saigrač, bio naš veliki prijatelj i tako, sa žalom, svaki godin konstatujemo koliko nam fali i to je to. Njemu ovaj pehar posvećujemo njemu svakako. Najbolji strelac turnira je Srđan Nedeljković iz fudbalskog kluba Urovci. Drago mi je da smo učestvovali na ovom turniru, da smo pozvani od strane organizatora, drago mi je zbog momka za koga smo igrali, ja ga lično nisam nešto preterano poznavao, ali čuo sam da je ekstremno dobar momak bio i tako dalje. Je li bila srčana borba ovde danas? Jeste, jeste, svi smo se borili koliko smo mogli, koliko su uslovi dozvolili i mislim da je zasluženo ekipa Strelca osvojila prvo mesto. Titula najboljeg golmana otišla je takođe u fudbalski klub Urovci. Znači, sama činjenica da smo pozvani ovde da učestvujemo na ovom turniru. Želim da se zahvalim organizatorima, turnir je bio fenomenalan i nagrada naravno prija i znači. Iako ima samo 16 godina, Lazar Kojić je zaigrao za ekipu Belog Polja, a kao najmlađi učesnik turnira dobio je i specijalno priznanje. I ne znam, bez reći sam ostao da se odvira, sam najmlađi ovde i da su svi ostali momci dosta stariji od mene i jači. Ali eto, nadam se da ovo nije poslednji pehar koji će osvojiti za ovaj turnir, nadam se da će sledeće godine. Treće mesto na ovom memorijalnom turniru osvojila je ekipa fudbalskog kluba iz Urovaca, 4. fudbalski klub Bunja iz Bariča, 5. mesto fudbalski klub Budućnost iz Večke i 6. mesto ekipa iz Krtinske.